Samo vi uživajte. Ja nisam došao ovde zato što mi se sviđalo. I ja isto. Eto, prema tome, na poslu smo i vi i ja. I sve znam. Okej. I ovo što radim je u korist Pirotu. E tako, prema tome, ako me znate, dobro je, ako me ne znate... Gde si Muduki? Ja je juče na jezeru i malo preci. Je li završen utovar? Da, još malo. Ostali samo golubovi. Hoćete da pogledate, gospodine Mitiću. U zatvoru ostali samo golubovi. Da, biće. Kažu da nema pritvorenika, da je ostalo malo ljudi. 22 će morati uništiti na posao. Pa znam. Znate to?